Okej. Oh, evo je vode. Oh, Danas je apsolutni karantin, ljudi, i ne smemo izlazimo napolje, ja i god smo odlučili da ćemo slikamo. Umetničko delo koje će se zvati Everybody Gangsta Until Sonic Hungry. Lično tebe kad se naučešljaš. Gdje si Bobo man? O, kaki si dobar. Foto crtež, znači Everybody Gangster Till Sonic Gets Hungry. Bup. Aha, dobio sam bup. Nemoj na moju stranu kretan da sereš. Nije, možeš tamo, vidi se zgura, vidi ga, vidi ga. Eto ga. Na dalje ovoj strani. Popiša siješ, ide će me. Ja će nas ubit, ona nas ne ovo životinje u kući i popiša se na ušu nam je lijepo oprala. Mama će nas izbaciti, ovo je sam izolaciji. Sad je policijski čas. Izbaci nas iz kuće, šta ćemo ne? Skrijem u jarku nekom. Dobar klip, može. Crtali smo na kompu zato što smo htjeli da ga ištampamo, bude lakše da ga predstavimo na platno. I nemamo štampač u kući. U studiju imamo policijski čas, ne samo se krećemo. Kopamo zemlju, se sjetili tek na kraju da upalimo kameru. Ti što god skrbica. Everybody gangsta, da ti ili goca uhvati grablje. Za sve ljude kojima se fale guske u klipovima. Everybody gangsta, da ti ili guske startu guak, guak, guak. Everybody gangsta, da ti ili pigs show up. E, sad kad smo umorili telo, sad ćemo da umorimo i dušu. Ili se odmara, nebitno, slikat ćemo. Izjavi ako nešto imaš, uperim u platnu i crtam. Ja sam čupala. Od svakog je cijena sliku. 10-10, 11-10. Ozbiljno. Nisam naočito crno njegovo. Everyone gains it till Sonic gets hungry. Blup. Bup bup. Jesu možda vam oceniš sliku? Ja smetam. Jesu. Možeš i ti malo oceniš. Nice. Koja je ocena od 1-10? 9-9. Wow. Mama. A meni deli jako čudovično. Ne sviđa mi se uopšte. Dobro, 1-10. 1-3. Trojka. I daj, nisam ti ocenio 1-10. 3 minus. Sa mnom si još dobro prošao. No je znam, 2 plusa najmi. 4. 4? Ohohoho. Kuc, kuc, možda rekla. Znacu. Ocenim sliku za klip ako može. Nisam očekivala. Jako je dobro, 10-10. Ozbiljno? O, hvala, dobro smo najče od tebe. Saki? Cena sliku od 1-10. A, nice. 10, a ko je crtao? Ja i Goca zajedno. A, dobro. 10? 10, sviđa mi se ja. Ajme na kalkulator da izračunamo koliko je to u prosjeku. 2-10 kod tebe i Nace, što nisam očekivao. Od 9-9. Ćala je 4, Kijeva 3. Pojena sa 5. 7. 7,4. Može li da... Brate, možeš da oceniš sliku. Šta misliš o slici? Sviđa mi se. Bilo dobro da se posere lik. A ti se sviđa pjuć? Ti zbunjen lik. A? Ne, Sanik. Sviđa ti se. Kolega, šta mislite? Hvala, ti si boba. Kolega, šta mislite? Sviđa delo. Wow, sviđa mi se. Znači se ljudje, brate. Što si ti sad, što si sad da ja dobio usranu? Ti sedi na tvoj usran, imaš manje dupe, ja ću sigurno pokupiti. Bongo, ti si Bongo! Moj komp s igricama je ostao u BG-u. Onda se druže s Gocom.
Je cute. Voliš čurke? Šta si tiš čurke rane? Svi, kako to moguće pošto? Se vidi da pada kiš. Htjeli smo da izađemo, imamo i veliko dvorište gdje da se šetamo. Znate šta se, ao ne znate. Juče sam snimao neke teške vesti, delit ću to sa vama. Uglavnom, znači samo izolacije i policijski čas, ne smemo da izlazimo napolje. I mi izađemo u svom dvorištu da se šetamo. I neko nam je poslao znak da ne možemo da se šetamo u dvorištu. Okej, okay, vidit ćemo sutra. A koje teške vesti? Valjao sam se. Ajde, no. Taj gdje. Trenutak je od istine. Svi već vide, svi su mi nekoj komentari su. Moj tata danas ugojio sam se od kako sam u samoizolaciji jer šta ću samo jedem. Ok, o, evo je vaga. Nije mi dobro. Čekaj da im dali nešto s vagom, ne valj. Aja. Šta je bilo? Izbaci iz sobe, revoltiranje. Aj, ovo je hodnik još gore. Šta ga stiči? 130 kila. 130 kila. Laže, čekaj, vidi. Stani i kaže ti da te dobro kilaže. Ne bi ti dala. To je to. Koliko imaš ti? 113. Ne bi ti dala 130 kila. Pa ne bi ni ja sebi dao, bro, to je najgori deo. Još tu imam 131, 130. Još kaže ti imam 131. Kolegi, ja, sjeti ste ovo iz vloga. Više ne jedem ništa, brate. Štrajka gladi. Pa ima ti si stomačić, malo debel. Nemoj brate, poslednji 130 kila, znači... Koliko si pre toga imao kad su posljednji put merio? 120. 100? Ne, sve. Jako je loše. Znači, sve onim imao kad sam gola sam debel, stvarno sad sam sad debel. Nema true, to nisu ni imao. Sup, bitch, I'm bored. We are bored. We came to hang out with you. Evo za bord imaš još 6 želja koje možeš da mi ispuniš. I večeras radimo prvu želju. Flashback time. Radimo lemon challenge. Eto, ako si ikad bojala da li ćeš biti onaj loser u srednjoj školi? Mislim da si ti taj loser u srednjoj školi? What? Šalim se, baš ih ubati, ja volim Minecraft, iskreno. Dano je tužno, ljudi, već pre dve nedelje sam kao preuzeo stvar u svoje ruke. Pogledajte kako sam lijepo izgledao pre 3-4 godine. Što žigeš, kamen, papir, makaze? Kamen, papir, makaze. Ooooooo! Izgubio sam sam od sebe. Gledao sam klip milion puta i opet sam nasao. Aaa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 
Puno vas je pisao u fazonu, jej si će se vratiti u ženike, se neko seća onog klipa kad je onog, se neko seća kad su ovo radili. Puno je bilo onih nostalgičnih komentara da se htio da vratim. Jedan onako mali izazov koji meni je jedan od omiljenih, to je Limun Challenge, potim od istih mikrofoni. Jedno svetlo nisto. To nisam mogao da namestim, ugao kamere, nisti zid, ovaj plavi, onaj bio malo tirkizan, zelen. Ti nećeš da igraš samo ovaj izazov? Bro, aj može. Jel hoćeš? Aj hoće. A nijeste pobedu što si ti bez obraza. Aj god sve nas izlači. Ajmo goca lepo moja draga. Kajem papir makaze. Kajem papir makaze. Yes, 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 papir makaze. Yes, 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 papir makaze. Yes, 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 ako me pobediš, ako me sam pobediš, jedan, dva pašta. A ako ja pobedim, igram iz početka. Ajde. Kaj papir makaze? Yes! Pa to još nikad neš pomeniti. Evo zatvorit ću oči, možda ne bude ovaj. Kaj papir makaze? A neću, ti si dobro. Oh, yes! A,
vola ovaj izazov da gledaju. Kajem papir mala kaze? Sad sam... sam izgubila. Kaze. A nije može, sad da igramo još jedni, onda ako ti povijem, onda ja sam ja zrešao. Ako izumiš, možeš pojesti dva pančeta. Nije. Duplo ili ništa, je. Ljudi, ja majke mi ne volim da mučim ljude. Kajem papir, ma, kaze. A nije može, ti si da. Ovo ćemo sve iseći, ja sam bilo trebam. A, pobjeda sam ja! Ne, ne, ja motiram ovo. Neš se izumiš. Još jednom. Jesu vidio sam! Aj, neće biti džubre, pošto ti men da drugu šansu, ja ću sebi dati samo jednu krišku limona. Aj, prvo pojedi pa zvoni. Što slizala? Samo se grizi. Pa ne, onda ću... Aj! Aj, gota savage, brat. A pa ja sam napravljim. Zezala sam svoj imam. Svoj nesi zezala? Dva pačte s time zezaš, evo ti odmah. Šas. Dobar je. Predstavljam vam Kikice. Što mi je cukaš sebi iz 2017? Kako te nije sramota da ovako ideš? Cijele godine ja sam neki... bila u tripu. Da je to cool, a? Molim te, pogledaj me. A daj nešto neki sebi savjet za 2020. Nema pa i glupa, brate. Pre nego što kreneš na ide, dobro se pogledaj u gledalo i reci. Da li? Dobro? Da li da napravim kikice? Da li? Eto, ti sad ćeš ovo izo. A sećam se. Kamen papir. Krenula si list, vidio sam. Nisam. Kamen papir, mala kaze. Opa, jedan u zecu. Kamen papir, mala kaze. Jenja. Kamen papir, mala kaze. Dojan. Kamen papir, mala kaze. 3-1. Yes, konačno! Nijem ga više. Pa nisi pojao! Oliži to, ajde! Uf. To je to.